Ja sam Marko Dražić, urednik i jedan od stalnih autora na sajtu News.net. I kako dobar deo dana provodim za kompjuterom, moram da se i bavim nekim sportom da ne bih izgledao onako kako ljudi zamišljaju da izglede ljudi koji su po cijel dan za kompjuterom, tako da eto, često ovdje dolazim na trčanje. Desilo se jedan put baš kad je jedna devojka upoznala meni i mog kolegu Viktora da je odmah rekla kao, jo pa vi niste debili. I zbog prirode mog posla je negde okej da budem u dobri kondiciji jer nikad ne znaš na koga ćeš naleti, kog si obrađivao u nekom tekstu, tako da možda nije loše da budem u kondiciji da mogu da za čas negde odem ako zatreba. Uglavnom, posle trčanja shvatim da nemam novca, da sam gladan i žedan, tako da onda moram da što pre dođem do novca i onda naravno je taj drugi problem kako pronaći bankomat. Ali postoji mBanking aplikacija koja je super zato što preko nje možeš da lociraš, prvo tebe locira i onda ti pokaže na mapi grada gde su svi bankomati Erste banke i onda ti pokaže koji je najbliži i čak ti pokaže kako dođeš do njega. Ej, izvinite zbog kašljenja, ono bio na trčanju. Lao sam upoznal lika kome je najbolji tekst na njuzu da je ona lepa devojka tek ono, nedavno otkrila da se piće u klubima plaćaju. Halo? Račune? Zaboravio sam da platim. Platim račun. Kako? Imaš ovu mBanking aplikaciju, uzmeš ono, uloguješ se svoj nalog, odabereš ovu opciju slika i plati i ništa staviš ovako iznad bilo kog računa, klikneš i platio si. To može tako?